Prome, prosvetli mi Što ti put. je prednja kamera, ko šporet jebom mater, samo seckaš, kočeš, mutna slika, ko smederevac da je stavio ispred sebe, a ne telefon. Nemam pojma. Vidi ga, vidi ga. Znaj si ganštura. Šta je, oca ti? Aaaa, nemoj sad ćeš da ga zovem na telefon, a? Beži ga, strame da ga vidim, a? Gdje da te stavim je. Kljuj iz kljuni, jao. A, kaže kljuni iz kljuni, a, jao. Pogledaj ga šta radi, retard. A ne mogu da ga... Nasloni ga na nešto, mamu mu jebem. A punjaču je. Ja ulazim u igricu. Pa uđi je. Nina. A? Znaš, ja sam konaj bez zuba, onaj. Tebe mo burek! Ne burem! Šta mi šali zahtjev, nisam ni u igri suša. Ja, kako te... A? Secka mu kamera, vidiš da mu secka kamera internet. Sam secka, vidi ga kakav je. Klikaj, klikaj. Ko beretku da nosi. Surutku. Ej, a kako te ovaj čapio ladnom rukom, kako ide? Kako te... Ne, Nina, od dola, od dola, ovako... Bilo jebeno. Ko, ja mu se nisam dao, bre, pa ja... Ja sam bio na granice, kad je bilo ono s košara na dinara... A što seckaš toliko acu, brate, šta ti je? Meni ekstra radi ovdje, ja ne znam što vama tako ima taj prikaz neki. Meni Vlačko ne secka, samo ti. Ja sam boss. Majko, milo. A vam još si secka? Kada ti slikaš, majmu nije. Ko? Evo i ja imam, brad. Koja slika. Kome sam ja ovo poslao sad? Meni, svima. Celom pejsu. Blago mene. Vidi me, vidi me. Imam mnoho slučine. Pogledaj ga, pogledaj ga. A ja mornar. Ja u granice Italije. Pogledaj ovo. Šta je bro bre, kak je ovo zečevi bre? Šta su ovo? Alo bre, neki zečevi nam se kupali. Gle, ovo možda, gle, ovo možda jedeš. Ajde se tu boys, gle. Jedi, jedi, aaa, vidi ga. Dođi vamo mamu, ti jebe, te pojedem celog. Ajde, bacaj, bacaj. Kako da se naranim, bre? Gdje je bro ostalo vruće? Pa ne može da se zatvori. Ajde bre, skači bre, debeljane. O, sam sugojio, ja, blago meni. To je debelo. Neće da poje. Kaže, zarotiraj mali. Ajde, gledaj mene. Odvede me u propast. Ja ću desno kući. Ti si prišao mi si racovio. Aj gasi ove krofne mamu i njebem usta. Ma nek lete. Pa vladac, figanin. Ko je ovo postavio gleda? Ja. A što se sad pomerila, sad se neće čuje? Sad će budemo mrazevi. Jel me čuješ, Miske? Ma dobro, šta se nerviraš?
sad svi kapi imamo, ej, pogledaj ovo. Vikinzi. Koji vikinzi? Nosorozi. Ovo će mi treba za wingmana, ako ga budem našao. Hajmo! Aj bre, gasi ovo bre, aco. Gledaj. Ja sam pobedio, gledaj. Kako se gasi? Ne znam da gasi, ne vezi. Hajmo Marke da ih bijemo. Kako se to gasi? Lači. A mora da ide na onu, na ništa kao. Jedno ništa. Atare jebama, odlično. Odlično, ovdje nije lutan. Evo ide otišao bez nas, jebo. Ajde Skull Town, šta sad? Pa brate. Evo Wigman ovdje, kome treba. Daj mi ga. Evo ti ovaj čok za njega onaj, da možeš u čelo da ga gledaš. Taru se ovdje pomoć. A ko te jebe? A, cigani smrtljivi. Gde je bre, si ga zabeležio, jebem tu te. Je. Gde je tu? A pa pogledaj. Znaš metko je u ovoj kući preko puta. Miske, dolazim, brate. Ja ću te spasti. Bojim se doživjet neću. A jebote. Hoć, imam i ove nitroglicerine na dijelu. Neko viška heavy municije, zera. Malo dahle mi, bre. Važe, imam. Ja sam ušao u dućan ovdje. Cigane, jedan. Nemam li, brate, s vas. Bravo, aco. To se poštuje. Što sam došao? Ajde vamo Vlačko, šta se odvajaš? Tražim. Odvajali ti da Bog daš jetru na pregledu kad umreš. Na obdukciji. Šta kažeš? Čapio ga rukom ladnom. Živre, znaš i šta je to, zlo? Evo ga. Evo je. Nokon, ali ih ima još. Gdje su Romi? Ovdje kod mene je jedan. Skinuo sam u shield. A u leđa. Pomoć Vlačko. Ajde jebem mu mamu ja. Krvavu pičku da mu jebem. Evo ga dolazi odavde. Cigani. A mrš, Vlado, brate, nema ni shield, ni ništa, nema likuša. Bravo, evo ti ga drugi. Da ga misiraš da ga plati, pa beži u kuću. U jebo. Dobar si bio. Samo zašto se odvojio cigan. To je vre, sažvakali taj lebac da ga je. Ne mogu, nemam si zubi, pare, zubare, skup. Lep star 40 dana. Zastura se. Bojnički je. Dobio sam, fuck. Fuck. Nešto legendary, daj molim te, nisu noževi. Dobio sam legendary skin za ovaj peacekeeper. Za magla, dim. Super star se zove. Super star. A ne seri, daćeš mi ga ako ga nađe. Mislim ti uzmi pa mi daj. A baš ljubičasti neki retardirani. Aca ima koji. Bolje onaj Lone Star, ali jebi ga. Epa. Ja ništa ne mogu dobijem. Aj Didi ready bre. Jesmo svi ready da traži server. I Aca ovaj cigani. Aca cigani. Vidi ga, vidi ga. Što preživa. Kruv. Kruh ti jebe mi puštom prvu. Samo ga pogledaj, brate. Ne možeš da se smiješ. Gledaj me, brate. Ne mogu, ne mogu. Puši, ajde. Puši. Ajde, ajde mi imate peče grejač, stisni. Tu ga je žalo, stavim ga ovdje ovako. I oplaćem ga, mi je jedno moj bijao, znači šta je.
sna. Ajde vidi jer ti grejač peče ruke. Ma nije, samo počne se puši. Zakrpi to jebe. Kako da zakrpim, brate, ovdje može nosorog da prođe. Ostavi put su. Nije ti palo na pamet da omotaš okolo ovaj izoler trakom. Ma da. Više puta. Da bre, oslušaj. Više puta obmotaš jebot. Pa da. Jedno 10 puta obmotaš, napraviš da bude debeli sloj. I onda brate napuniš taj deo, jedno vreme će ti koristiti. Pa dok ti ne stigne. Dok se ne zapali. Ne može izolir kad se zapali. Aj, znači stavljate se lepi na struju. Ti vidi otvara nešto. Skini tu beretku s glave kad pričaš sa mnom. Izvini, čiča Dražo. Obmotaj sa... E, a može izolir traka, brad. Pa izolir traka i treba. Ova crna. Ne, ona bela. Imam crvenu isto. Šta radiš, Bože, te udarim sad, gdje? Evo ga kod mene, tare me nogama. Dolazimo. Ja dolazim. Pobeže. A evo ga Kijan, a dobro. Gle, basio bombu na Vladu, beži Vladu u pičku mater. A ne, on ti. Miske, ti ga šijem. Ovo je gotovo, Miske dolazi vam. Kako gađa ovo? Sve će vam povornim, ubij me, mamu ti ubili, da Bog da. Jebote život. A, gdje se... Eno ga još jedan tamo. Digni mene Vladu ko jebe bre. Ima vremena za mene. Gdje si? Evo me, ja super njega me pita gdje sam. Kad će ti vidi shield? Aca pobeži. Pješi. Sad ću mi jebati malo. Leđa! Lele, osjećam gi. Baner mi uzmi. Osjećam gi. Uzmi moj baner. Čekaj, nemam ni za lep. Sad si koji je o lep. Joo, gledaj, može se digne. Mogu da gubim? Sama je, ima flatline. Žabe, ona sama kad nemam kelte. Mamu joj jebem. Čekaj da vidim, ne znam koja je bolja. Da li je bolja crvena ili crna? Crvenu okači, ajde, da budeš identičan. Slušaj, i malo staviš tu gore da uhvati diktu na staklo. I onda samo zaklaviš to. Da. Viš. Crveno oblepi okolo. Crveno obuci, nek sluti na radost. A? Ljube Aličiće. Najbolje prekrije mi ovo za vazduh pa da učem na prste. Da ga... Ne bre, okolo. Da odvrnem cijelo. Malo više na navoj, razumeš? Aj, stavi nek zavrčeš... namesti prvo. Okolo uzmeš staklo i oblepiš 3-4 puta na tu širinu i nema da pušta. Staklo to što si slomio. I uvučeš na unutra. A ima rupu jebem te, a gle. Nema veze, obmotaj okolo. Jao, e. Po cijelog tenka obmotaš. I podrubiš ga, brate, onako na unutra, razumeš? Da. Staviš staklo. Ne odnutra, Vlačko, ne odnutra. A dobro. Ne skroz, brate, nego onako malo, ivice da uvati. Znaš i sam da ne pušta. A to. A malo ivicu uvatiš i onda ga uglaviš. Jebem te život, šta je radi. Ali samo staklo, nemoj sve da prelepiš. Sve. Šalim se, sam će ostavim malo mjesta. Sve. A. Sve. A. Smrt. Vidi kao da hekla, pogledaj ga. A. Pleto, čarapu. Jo, majko, na šta će ovo da liči? Ovo ima da... Da radi. Ima da procuri da mu mater curela nije. Puče još. Pa ne steži ga konju. Stavi prs, sad brate. Sad puče na drugu stranu. Vidi, gledaj, konju. Gledaj vam. Stavi na prs, brate. I zamotavaj ovako. Ili ga što gleda? No ja stavio direkt na tank, viš. Gle. Ne vidimo, digni gore, idiote. Ma pusti neka puca. Ali o, a, u majko moj. Miske, zavisi pukne. Ti ga digne.
Bar bi ti nos kratilo, jo. Zub u grlo imamo završi. Nos na kosu, mozak. Čekaj, čekaj, viš da hekla polako. Ono je puklo, sad skroz je puklo. Na jedno samo da je raščepljeno i na drugo puklo. Nema veze, pa... samo oblepi okolo, drži ga izolet. Oblep i drži staviš, ga kalup. Staviš pala, palac unutra, staviš i lepiš okolo. Gdje on, ma... A stavi prst kao da ti drži samo i motaj okolo, jebem te, trapava. Ja sam stavio staklo, jebem te, trapava. Na tank, vidiš što je tank. A što si prvo stavljao na tank staklo? Digni gore malo, ne vidi se. Što si prvo stavljao na tank? Da bi mogu ovdje malo da približim, da zalepim, da spojim staklo i ovaj lim. E, može, može, sad pići. Ajde, ajde sad, pići, samo da pići. Nema gdje da pušta, pa ja sam ono moju staru. Ja sam ono staru moju lepio, izolirko mi ništa. Hoće bre da radi, ne brini ništa. Hoće. Možda izolirka da pušta. Nemo ni vodu ne pušta, pa cevi se lepe s njom, mamu mu jebem. Samo debljom izolirkom. Širom, mislim, ne debljom. Gole žice se kače s tim. Pa da, nemo što da pušta. To je izolator skroz. I vodu jedino, jedino, ne znam, s grejačima kako radi. A ne, i to dodi u direktnom kontaktu. I otporno je na toplotu. Tank se ne greje. Pa da, i otporno je na toplotu. Vidi, ja sam ulepio. Ovdje, eto, eto, ovdje gdje je puklo, tako je. Viš, uvučeno malo. Da, eto, eto. Sad stegni malo onako okolo, znaš, ovako malo, e tako da... Nemoj puno da pukne. Ivica, pa to je ivica. Puklo, nema kudiš. Ivica samo Saga da pukne. Saga za glavi, za... Baby. Da prvom ulje da mu sipem, a? Da, pa jok, dobre, što ga lepiš pa, stavi ga nećeš. Prvo na ovo. Da sipam vodu, pa ako pušta vodu da ne sipam ulje. Neće ti biti ništa ni od ulja. E, pem te ja, mrtva. U ruke te mrtve, gle mu ruke. Skorela. Ej, jevim ti cigana. Hoće se kladimo da, da li će pušta ili neće? No neće pušta, brajdja. Nema te, ako si stegu ivice, nema de da pušta. Jao, jebo sebe i tebe. Neće puštati, samo stegni ivice, šta se bojiš? Pa ne znam kad je puno. Pa od prilike sipaj malo. Čisto da povučem u ljagu, ajde. Ček da vidimo da radi, ajde. A, vidi što toči. Nemoj puno, dosta ti je. Pum bato do čep. Jao, odprazni to malo. A? Odprazni ga malo, nemoj do čep. Ma nemoj da ga prazniš. Gotovo sad, kod mene nema ide ili ne ide. Pa sad kad gurneš grejač ima da ti preleva konju. Neće, neće. Evo, meće ga. Vidi, a? Aktiri mahtin. Miski, sutra ponesi taj ovaj kuban tobako. A nije, ma nije, koji je onaj što si mi ti dao? Ma da, pa istrošio sam ovo. E, nema da pušta dole. Jel ne pušta? A-a. Pa ti kažem. Ajde, ne sad ga pukne, pazi ovo. Pa ne sam odmah da ga palim. Smiješ. Slobodno bre. A džabe kad grejač se osušio dva dana bio bre iskoreo. Ima on unutra vata, nešto da se osuši ako se ne pali. Jebo sebe šta ja uradim. Što mi niste rekli odmah pizda vam strinjena? Ajde, vuci. Čekaj bre, čekaj, dođe sebi. Čekaj, zapucaj, možda mu eksplodiralo. Jesi ga aha. Upalio konju? Jesam. Čekaj da povuče grejač, ajde. Ni, pa da, prikazuje kao nešto ne valje, kao da nisam uvrnuo ovo. Pa zavrni. Čekaj minut. Čekaj. E, Aco. Ha? A, usta te mrtva je. Aj dobe, Vlačko, aj dobe. A beži bre da umrem da ga mačno. A prikazuje mi kao da nema ovaj... Pogledaj. Čega? Aj da se izoštir slika, stani. Ne mrdaj cigane.
Vidi ga. Da se izoštri slika. Ne vidi ga. Ne mrdaj ga. No, šta piše? No. Bypass. Čitaj mi šta ti piše. Da, a piše, no, atomizer. Znaš kao Vlado, kad ga skineš pa sisneš pa ti izbaci onu sliku. Da, kao da, da nema atomizera. Da, probaj da ga nabiješ, brate, da pipa to dole, razumeš? Da, da, verovatno ne nemoj dira samo, dole, grejač, nemoj, ne dira da. Ovo. Nemoj moraš grejač da traka da dira dole. Na traka s tim nema veze. A traka ga isprečava taj dole đavo. Što mu pokazuje. Čekaj polako. On je blokirao to i sad mu zato to izbacuje. Mora da vata i gori dole staklo taj automizer. I ti ćeš za uikom brzo koliko ja vidim. Kaži kujko je veme. Čekaj, jedan te. Pa se mazite sladne ruke. Čekaj, pokrpo sve masno u pičku, mater, umasti i prsti. Deću koju pičku da mi ga peškira ovdje. Ujo moj. Bio si dobar. U isti sanduk na gomilu. Jel preko drugog. Da bude tvoj na mome. Ajde. Čekaj, aj, joj, tamo sada mu uzem iz ruke da namestim to za čas. Gdje žuriš, polako? Jel oće? Ali ne, sad čekaj. Ajde, on bateriju dira. Sad će baterija da sjebe. Neće se uvrne, čekaj. Miske. Ajde. Ama neće, opet izbaci novom automizer, onaj. Zato što nisi zavrnuo dobro automizer greja. Kako nisam stegnem, sve je lepo, vrate. Mora staklo da ti pipa dole, taj djavo. Nisi valjda lepio dole, izvan stakla, to samo lepiš dokle ti atomizer, a ne ovaj deo dole što se zavrće, budalo. Jer on kad ne dira to, ako grejač ne dira dole, onaj lim da je baterija, razumeš? Mhm. Taj gore deo gdje ti je grejač, on mora da dira ono dole što mu daje kontakt od baterije. E, vidiš, taj dole deo si izgleda puno prelepio, pa neće se zale. A ne znam šta je. Taj deo dole nisi zavrnuo kako treba. Vjerojatno si, vjerojatno od izolirke, ne možeš znaš da... Nisam trebao da ga napunim, jeven ti budalo. Što? Pa kako to izgleda? Da vidim. E pa da, ovaj deo ne lepi, a čekaj, to si ti zalepio. Pa dobro je on namestio, vlađu. Pa dobro sam namestio, samo čekaj. Sad to zavrni s kleštima. Čekaj malo ulje da ospijem, zato što gore mi pušta, znaš da nije celo staklo, onda onaj gornji čep ne može lepo da sve začepi. E pa to je problem. Nešto nije zavrnuto do kraja. Ajmo ring. Ma jok, izbrisao sam bre, nemam. Puje, gada smrljiva. Kako ne znaš kako se zove ona igra, brate, kako ono dobro bilo je. A kao, aj podsjeti me, šta je tačno bilo? Pa znaš ono kad zauzmemo, lupam, B mesto. Da. I onda ono očitava kao, dok ga ne zauzmeš oni napadaju. I onda kad posjeduješ tu kao radio stanicu, šta li je, nemam pojma, mora da posjeduješ tri takve radio stanice da bi kao pobedio. A to je Warface. Nije Warface. Aj jebo. A nego, aj, šta je još bilo, ajde, reci mi još nešto detalja, jebi ga, ne sjećam se. Otključavaš nove puške, brate, delove. Survarium. Ne, ono kad sam, ti i Stefan ste poslije nastavili da igrate, ja sam odustao. Pošto me je mrzelo da buđim snajper. Čekaj da vidim. Kako se ne sećaš, brate, ono je bilo ekstra. Po šumi onoj, brate. Ima grad isto kao nešto. Ha, nije, ha, a, ja.
Onaj aerodrom tamo, poni hangari, brate. Što neće, brate? Kako da ti objasnim nešto pa poznat. To je sve što mi govoriš, mi liči na Warface, jebote. Nema u Warface, a nije, nije, to je PvP, brate, bez veze, ono, nema. A ovo šta? Isto je PvP, samo nema u Warface zauzimanja. Ima ono ti je ko Counter, brate. A nije. Opet izbacio ono novo automizer. Da, kao da ti nije zašlifen na automizer. Garanti gore grejač nije zavrnu dobro. Jer si skinuo gumicu ono što ti je bila. Šta si radio? A jebo sebe i tebe, čekaj. Taj gornji deo gdje ti je grejač. Čuješ, namesti telefon da ti snima 100, brat. I stavi dole i rukama da vidim, brate, šta radiš. Evo, možeš da namestiš 100? Šta ne pipa, nije mi jasno šta ne pipa. Dobro, to je dobro. E, taj gornji deo mi odvrni. O. To. Da vidim. Digni. Jel, to, tu nema više ništa da se zavrne, a? Pa nema. A grejač je dobro stavljen? Ja njega nisam ni dirao. Ajde vidim gdje je Fox. Kako da vidim view profile? Ja mogu da vidim igrice koje on igrao. Pa možeš, da, možeš. Kako? Recent tako. Ideš njegov profil. Dobro i? I čekaj samo da ja ću da idem. Argo bre, Argo. E, Argo, da bre, jebote. Da, to je kao Argo. A gledaj kako izbiva ovdje na ovo kao našo ulje. Glo. De. Vidiš, kao da se znoji. Na izolirku? Da. Jebem li ga. A batali. Ne pušta izolirke mu, Argo, ne pušta izolirke. Evo ga i ja ga imam, brat. 22. jun 2017. Ono. Jeste, evo ga, to je to. Pa no, automizer, šta mu je? Pa garant pušta negdje ta izolirka, nisam dobro zalepio čim se znoji tako. E, umotaj ga celog, od početka do kraja, brate, ovog, vidi. Da, gled. Još jednom uzmi prele, gle, Aco. Odavde. Aco. Alo bre, nosonja. A ne mogu skroz, mora ovdje vazduh da stane, Vlado, vazduh ovdje vučeš. Ne sme vazduh da ti bude. Ne vučeš vazduh, jesi bolestan. Sve to prelepo. Odveli su Božidaru kapelu. Dobro. I tu ima ljudi prelazu. Neki. Odavde do ovde ga zamotaj. Ne smije nigde da bude luft, Aco. Da, sve ga zamotaj. Sad samo nastavi drugu zamotaj. Znači, da uzem ovo. Oblepi ga ovo, koga je. Ovde. Zatvori, da, zatvori to. I donji deo zalepi, nastavi. Sam. Da. Samo nemoj taj gore što se zavrći. Da, nemoj, to ne diraj, to ti za... E, ovo dole sve zalepim, do ovde? To, da. To sve to. Mora skinem bateriju da mi ne smeta. Nemoj da skidaš bateriju, neće ti smeta. Pa kako da prođemo ovdje, kako? Ajde, smetam. I bateriju zalepi, brate. Nemoj bateriju da lepi. Kakav je majko. Sad će te bija više. U stvarno si mi valjala. Prostegni. Lepuće mu izolirka. Jebem te skapava. Jebo mater. Ovo se odvrće, jebo mu ja mater mrtvu. Gle. Stani mamuti, jebem, mutavuti, jebem. Gle. Uh.
Gledaj. Mamu ti mrtvu jebem ti, mamu jebem više. Šta si se nauljio, mamu ti jebem u pičku. Verovatno pušte ulje zalepi, samo deblji sloj, razumeš, i sve to dole prelepi, što kaže Vlačko. A gde uvlačim vazduh, kako, šta, ne razumem? Pa ne vučeš vazduh. Paru u konju, ne vučeš vazduh. Nema, ne sme tu vazduha da bude uopšte, bre. Da. Nema vazduha, eksplodiralo bi ti budalo. Ti vučeš ulje koje grejač sa goreva. Na tom principu, eno mu ga tumor. Ćao, maši mu, maši. Ćao, e. Uđi mi si maj, uđi kuzi babu. Čekaj da stajem, možda ima neka slična igra kao ovaj... Nema kao Argo. Ima. Skill se zove, Special Force. A zna, to je glupost, nema to veze s Argo. A da, Argo ti je realna pucačina, brate. A šta je American's Army? Ukucaj da viš. Mamu ti, mrtvo. America's Army. Znam šta je, bro. Ajde da namesti opad, igramo ovako. Black Squad, evo. O, Black Squad je tek pay to win. Kupuješ pa, puške. Na, da. Sve se Sal... marga pay to win. Sal, FB Arms. Call to arms. Sad sam debelo na moto, ne mogu zvrnem čep od ovoga. Znaš da ovo... E. Glij. Pa da. Vi ste ta žena koja ste izbacili ovoga čupovoga, va? Da ovo... Glij. Ne mogu da uvrnem sad ovo. Ja, cigana majko. Dobrio se retar. Sad ću uzem sve, bacim ovu pitu. Da, da mi bolje ovako nego s bradom. Ma da, sad ličeš na majmuna, ne na čovjeka. Da, bolje ti je, sigurno ti je bolje. Ej bre, miske. Šta hoćeš od mene više? Call to arms. Idi. Zakačio si mi se kod tumor, ne mogu hemoterapijom te otera. Kvacin. Jebo mate. Uuu, ovo izgleda dobro, je. Call to arm, pokucaj. Ej. Ne. Pokucaj. Igramo Apex sad. U kuca ima i tenkovi, majmune jedan. Neću tenkovi da igram. A nije, ovo je... Šta je ovo, ovo kao strategija, možda siđeš kao da... Gle. Ja sam dobio na tvom akauntu. Miske. Ha, ne seri. Real time strategy. Si ga zavrnuo? Jesam, nego sam okrenuo kontra bateriju. Jo, što ne pukne, brate. Da ga odnese. Evo ti ga Vlačko Nikola. Viš da ne liči na ništa je... Ajde bre, kozo nosata. Ja preživara, majko. Ciganine, ti što sviraš. Ti što moju patku diraš. Evo ga neće. Evo ga neće. A restartuj ovaj vape. Ako ga ljuljnemo zid. Sada ću uzem lepo. I sipi. I sipi malo, stavi dole, brate. Ama I slušaj, se mat. Čuje, brate, kad klikneš. Ama ne pali, kaže, nema vrnuta ovaj tenki, čao. Evo ga, Remi, brat moj. Na live-u piše, redaj, aco, redaj, aco, samo aco, redajte. Ulje vratiš tamo gde je bilo. Vuci, vuci, uklite da Bog da. E, ja imam dve, hoćeš nijednu. Može. jedino ne može da vuče, gledaj.
Samo džabe rasipam u ocenjen ulje. A što ti je li gnjasio dao? De la penjas. Mexicana de la putana. Vidi ga, vidi ga što se sago sa... Ajde bre, nos te povuku na napred, ne moš glavu da ispraviš. Muka ti je to. Vidi ve, Vlačko, gledaj što ga nos vuče kad dole, pogled. Ne može da ispravi glavu. Što nisi stavio taj tank na nos po mototraku? Ajde bre, moj taj pantenol da sipaš. Ajde igramo Apex, ali igramo. Igramo. Ajde, klikni ga tamo da radi. Marš bi u pizdu, mate, ne da se jebem ti više ulje prosu nego što sam navesti. Jebem ti posao. Znači ništa od ulja i tenka. Čekamo, evo. Čekamo novo. Trebao si, treba si mu doneti Vlačku tu staru cigaru da vuče da se zajebava. Nemoj Vlada, dobit ćeš šugu. A vidi ga, vidi ga, sad opet jede nešto, pogledaj ga. Još nije završio od pola. Vidi da li gritska. Eno ti je familija iza, e. Alo. Alo. Gde se rode? Pa sagni sad te vide, retar. Nemoj, čučni. Isti si on, samo ti brada fali. Biće jednom plako. Davnih dana. No, moj traste brada ko meni ovako gusta. Zašto ne mogu da te nađem, brate, na YouTube-u, evo? Mene? Da. Gde lajvuješ? Pa na YouTube-u. Nema. Panovali ga. Lažeš. Nema, evo kucam. A piši... Mout. Mout. A? Mout, kao crni mesec, a ne. Pa da, sve velikim slojima. Kako? Jedan nek kaže, brate. Black. M-O-N-T-H. A M-O-N-T-H. Nije Amon, nego Mout. Da vidim, ja. U, iskočili smo, lele. Gde ćeš, pa, Nina? Pa, diži noge, Nina. Lele, ali mi setka, brate, upalio sam ovo govno, gledam. Moram da... Daj, nemoj se zabavati, Vlačko. A, jebi ga, brate. Daj, Vlado, nemoj na kuću, da ti dolazim. Stani, čuvaj me, čuvaj me, čuvaj me. Oću, oću, oću. Bol neko kurac za te. Gasim ovo govno da ne gledam. E, kad bi ja mogu tebe da ugasim da te ne gledam. Ljubav je jača. Marijača. Marijana Trenč. Ako neko nađe peacekeepera, daj vamo da pravam skin. Ne može, ja sam ga našao. Daj, seri. Ozbiljno, evo mi ga. A, puši. Daj, dođi va, a jebi. Marš. A sad, ne možeš kad ti uzu tvoje skin. A, jebe. Kad ne bi bio glup, možda bi razumeo. Ali ovako... Idemo, samo vatra. Kad bi našao još skin za Wingmana ovde... Za Mozambika. Čuti, bar sam jedan legendary zvuk. Ekstra. E, ja, čini mi se da imam i ja neki legendary, brat. Evo, našao sam zlatni knockdown. Pa ima ovi gore. Šta je, ubiši se vas? Ubiši nas ko kučiće, mamo, im jebem šugu. Čekaj, da dođu. Idu prema vama, pazi robot, ja ne idem prema vama. Te ćeš mi sirac, uvuci se u kuću, brate. Kući se. Beži tamo, čuje one prolaze. Eno ga ode ovamo, odoš. Odoše, videli su da, da sam jač. Evo ga. Oko van. Ajmo s druge strane. Hey. Bro. Ušao u kuću, drugi je stvarno top kreter. Evo. Masiko, faster. Reloading. Reloading. Good job me. Ovo se sam diže, evo. Igri me da neko
koristim to sad, ajde, ej. Evo. Iže! Aha, o. Čuti, pravim se glup. O je... Hemlock, jebem ti Hemlock. A, da. Sve pokupi, puši mi kurac. Ja imam ovaj glupost ovu. Dajte mi par neku municiju. Pa da. Ima neku heavy municije, bar evo malo. Ti ovdje, brate. Evo ti. Čemo da idemo? Kako, brate. Evo ti četiri puta skop za njega. Evo, ko je nama to kilo? Ja jedan. Jednog sam i nogu. Evo ti, dođi miske. Aj. Imaš i ovamo, eno ti. To si ti sad dropao od cidene. Pa nisam vidio da sam pokupio, brate. Kako su sve ovo prelutali crkli da... A nemaju ništa joj. Pa dobro, imali su nešto. Ajmo napad. Mora da je bio jak lutni tu, ajmo ovude. Što volim ovo da radim. Jebote. Daj bre malo light municiju, uzao si 150 jebote. Evo ti, odi. Evo ti, ošto... Ovo da lutano, nek idu u pičku materne. Evo ti level 2, stabilizator za pumpericu. Uh, to mali. Ma ako nađeš pis kipera, reci mi jacu, molim. Oću, brate, samo za tebe. Evo ih odošao ovde. Ajoj, čekaj, bar da uzem ovaj stabilizator. Gotovo, ovi su na brodu, možemo u pičku materinu sad. Ajme ih rešetat koji je bi mater. Ajme će rešetat. Evo ga gore. Nemoj da idete tamo, brate, skinut će nas kukerove. Lutovali su sve ovde cigani. Aco, kog pucaš, brate? Eto ga tu, mamkeran, jebem te ja. Su na brodu, a? Dobre. Sad ću ja da mu letim s leđa. Ajde. Evo ga, sleteo je tamo. Išao je. Evo ga ovdje, Aco. Kod vas je došao jedan. Pobjegao je dole. Tu je robot. Eto ga jedan kod tebe, biske. Pa da. Da, ne bi bio napučen. A joj, dvoje ovdje kod mene, ej. Rode, pomagaj. Ne, no problem. Ovo jedna ne, ova nema... Pa daj, pa peši bre. Pazi, evo ga ovdje. A jebe, jo, kad nigde ne mogu pušiti da nađem. A? A, u pičku u materinu. Bili smo dobri. Ego, ego. Sada malo. Pa, koja... Romkinja. Malo bre, Bangalor. Ko ja? Banglador. Bangladeš. Kona sluška. Aj mi dajte. Bežične. Ove. Aj. Skini taj bakar sa stola, bre. Ej, stavi kameru da snima svo troje, brat, na live. Kako, stavim kameru na telefon, a snimam svo troje na troje. Skini, brati, nek snima u telefon, jebem te smotan. Ovako snima. Tako, tako. A, drži. Stavi na nos. Ovo je krajnji bezobrazno.
Idu. Ne može, strmu je nos, pašće. Kliza, kliza. Usija. Ajme, debeli piže tamo. Ha. Može, može. Ajde, bela kurina. A ja sam, a? Ne, kurina je. Sad gledaj, vidi, gledaj nešto radi. Pogledaj, pogledaj. Evo, od sad samo ovako igramo, samo da znaš. Da vi šta radim, a? E, da. E, da. Ja vidim i kad vidiš da močeš, pošto se ne javljuješ. Ovijajmo vamo, e. A? Ajde. Pa gdje idete u pičku lepo materinu? E to ti zašto se odbajaš kao jarac? Jebo vas, klemđa. Opa, R300. Opa. Ne bre. Miske, evo ti hemlokog. Minge. Rekao sam Minge. Ja rekao si Miske. Prvo sam rekao Minge. Evo ga neko. E pa jebi. Ma da, ma da. Pobuće, vrate, se tako završi. Bravo. A sam te ubio? Bravo. Majstor. Ne! A joj, vrate, gledaj koliko ih. Ma da. Šta da? Pre napolje, čuti, da uzem njegov baner i pajda. Ti mora nas vas krsneš. Čuti. Pošto mi cigani, tu su da smo bili. Miska, pošto mi cigani, imamo ovaj pare. Mi kad pijemo vodu, pijemo iz balona. Prijesti bar čas. Vidio tebi ja kamera zakucala. A ne znam, i vama neka zakucala. Check your internet connection. Mora da lutuje, ba to nema, ujebo bi se za ljubičasti snajper stok koji mu ne treba. Če ti bre idiote, tražim scope. Da tražiš, evo vamo. Šta će ti scope bre idio oživljava, ti treba scope da bi nas oživio. Neću tu da vas oživim, blizu. Gle, vodu, gle, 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 e. Slikaj, slikaj. To je žeđ u meni bilo. Ej, Grujo, ne skači tuda. Nina. Ja ti pokažem Grujo. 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 Odi. Pa odi, miše moru. Grujo. Odi. Ovo, brate. A ispali ono u drvo, zakače se i izvuci se. Grujo. Na ku, na drvo zakačeš se vatru. Ej, jebim te život. Sad se možemo jebati. Onaj piro. A majmun lutove iz dole, ono je, znaš? A znaš te ti? Nema ništa. Pa što si lut ako nema? Šta sam lut uzao metkove za... Evo vam devotion, ovdje. Metkovi. Miske, ako hoćeš pim pumparicu, imam metko isto. Uf, meni treba. Imaš R99 ovdje. Yes, evo ti triple take i... A, evo ti i ovo. Uj jebat, idu pičku materin. Ko je? Likuša, evo ih ovdje jebate. A da. Ja se healam. Jedan gotov. Ame sačekala, izletao sam na nju.
Pa daj, noko vam je bombom bre, evo je u kući vam. Čekaj, doćemo. Dolazim. Ne, beži odatle, bomba je tu. Ali uspori bomba, mamu je jebem uspori. Koliko ima još jedna ta? Oči pred bomba. Si ubio? Jesam, nokovane. A? Nokovane. Gdje je još jedan? Nema. Ti si mi sire car. Uvuci se negdje, ja jebote, ti uvijek ideš. Cijelo jebeni helca mi je skinu, ostala je na šut. To što vama treba da odragujete četiri, evo ga neko. Evo ga, opet. Jebote, nisam ni heal uzeo. Evo ga. Niske, a gdje si otišao? Gdje mi sirac? Aha. Eno ga tamo, ja nemam healta, brat. Healujem se. Bar malo, znači. Kupite ga jebote. Drugo, jebem ti mamu mrtvo ti jebem, mrtvo. Znači nisam mogao da gubim. Crko je, šta je mu je? Pobjegao je. Evo ga. Pazi, bombu sam patio. E! Diši ga, diši ga. Gotovi. Dejac. Jeste gubili? Da. Samo duze metkove. Polazi neko. Dejac. Evo me ovdje kom niskata. Čuvaj leđa. Čuvaj leđa. Čime kad se healujem? Čuti. Evo ti. E, cigan se zavu. Ko? Jao, vrate, daj scope neki malo. Tu je neko. A nije. Zona. Šta jeste? Neko se doziva bre. Ajmo. Ajde, aco. Evo. Morat ćemo kroz bunker jebno. A, ne možeš kroz bunker, brat. Moraš. Aco, jel ideš? Mhm. O, micku. A, za triple take. Piče se. A, ja šta da radim? I šta uleći, brate, šta da radiš? Nema, odra me ovo, brate. Nemoj tamo da ideš. Iski, ja moram help da vratim. Ja isto, ja sam gotov. Stani. Iski. Red. A nek ide, ja sad radim. Da. Gdje su da im bombe baci? Uuu, nokova me, pa krabere ima. A ja ti pričam, brad. A djec? Beži, Lado, dolaze tu sa svih strana. Bravo. Ostani tamo, Lado. Ma ostani da me ubije zona, brat. Evo ga idem ide vama. Kako sam nešto pošao zona. Nije mi jasno kako lik tako igrao. A maš u pičku materinu, bre. No da. Pičku materinu. Evo ga drugi tim. Ide okolo, Lado. Ovo leti i jebo sebe. Gotov. Aj jebem, mamu. Nemoj tu ideš bre, gle ga slepac brada ti.
Što? A brate, ovde tako jebote, sami ja moram da ga, zato i crknemo, eto, zato. Majmune, došli ti pomogne, ti pobegao se hilaš. Ne ti bre, nego ovaj retard, brate. Otišao sam, brate, ja šta, hajde. Otišao, prizvao ih, ubili ga i onda eto i ja sam tu. I ti si crkao zbog njega i toliko. Vidi ga. Dobro, on je teo da pomogne. Ma tebe. Gde otišao? 100%... Retard. Emo mamu mrtvu i njemu i kraberu. Ma mrš bre tamo. On ima krabera. Ti si zasro sad. Mrš bre, imam isto damage-a koliko i ti. Nemaš, imaš manje. Uuu, za malo. Ti si smešan. Nisam smešan. Ali ne bockam više. Ne bockam. Nekako bockam. Aj, živjeli! Ću ugasim kameru samo da me ne slikate, jebi ga. Što si ugasio kameru? Da me ne slikate. Pa ko te slika bre, budalo glupa, čitam poruku, ajde upali kameru. Vlačko, reci mu. Vlačko! Reci mu, neće da upali kameru, cimu. Nina. Ne možeš ovdje, ne. Pa već sam ti uslikao kako piješ vodu iz balona. Malo li ti je? Što si mi donelo lonče? A što bi onda sad kasio kameru? Evo ti lonče tvoje. Idemo Nina. Gdje ćemo? Gdje hoćeš? Ajmo mamu ovdje rizično. To boli? Gdje mama da? Ne možeš ovdje, ne peni se! Ajde u tebe! Pa paš ćeš! Jo, hoći! Ciga ne jedan, crn. Ništa sad. Ništa ne diraj. Odvajaj se. Evo ga tim ovdje. Lik me juri, lik me juri. Jebo sebe i tebe, jebo te, te smo mi došli. Evo dolazim kod vas. Ma da, a jebe ti više sranje. Kao? Ja nađem ovo za piku, nađem ti voš, na polju jebenu koru. Evo ga, Artyom, zato šta radiš ti jebe? Sad čekajte malo, molim vas. A, brati, čekaj. Sada ti. Maš. Izigrao sam. Ej, hoćeš da se smiriš ili da te bacam dole? Gruja. Daj mi gruju samo da pokažem Vlačiku. Tu je bre u sobi, Nikola. Pa daj mi ga, znam da je... Pogledaj što ima ovaj moj lopatice dole na nogi. Za Spartan i sve to spremaš dušu dao. Samo spuci noga dole. Za ovo familio, za ovo rude. Maši, rukica gore. Gore. Ovako, tu rukicu. Gle ovo, Vlačko.
Vidi. Vidi. Ne vidi se. Zapucala mu kamera. Levo malo ga gurni. Ima maca. Da. Ne vidi se konju. A ne mogu više da približim. Levo, brate, levo ga gurni. Maca. Da. A te to dole. Ne boj se, to su cigani samo, gle. Pa se dole. E šta je mačar? Dobre, čije je lepše, Vlačko? Pokujemo je. Vlačko. Ili redi, je meni to usta. Ne znam, meni od ljudskog bića, ne znam ti... Pusti ga tu, nek leži kod mene ako će. Ajde, Grujo, sedi tu. Odem. Nije otišla, tu je ispod, pre, u krilu. Lana, evo ti džojstik i evo ti ovaj džojstik. Pusti rukicu. Nije, ne. I evo ti idi igri se. Evo ti tu dole igri se, ajde. Igri se s njima. I sad je, čuješ, i Vlačko? I taj, oba su tvoje. A? Vlačko, i sad je se u krilo i tu je. Hm? Da. Evo ti punjač u moj torbi. A sipi mi sok. Fly, compadre. Let's fly. Šta? Pa dobro, pa. Sipi mi, ako ti nećeš, sipi mi bolj. I was created for this, I think. Meni je svi vid. Mano mi polomi. Ah. This is your champion. Yes, I wish all of you could fight tomorrow too, but you'll be dead. Šta da ti? Vidi ga, vidi ga. Šta radiš to red pred mi si bolen? Šta sa zubom? Ispod ti. A tiče mi ovaj desni, brate. A, valja nekad i oprati. Ajmo, idemo, ja. Uzmeš četku za WC šolju. Ma kak je ona čelična. Protrljaš, tri put protrljaš, ma ima se cakli bato. I to ima da ih gledaš sa žice. Pa da, sad ulećem u njih, jepa se ljubam. Vidi sad. Ja nigde nisam ulepo sad, sad sam izgubio vreme. Pa na koju foru, ma neću mi ti gledaš. Aj, ne di govoro, ne. Kakav reper. Mir mi sirac, mir! Ne znaš da igraš, ne znaš da igraš, nemoj se ljutiš. Ajmo kod mi sirca, ono pomoži. Evo ovde pobeži. Hoćeš, hoćeš. Ovo nema ništa. Aco, kad lutuješ, spamuješ brzo, levo, desko, ad, to je zato ako neko cilja jedan da neko da pobedi. To radi streamer i sad. Evo ga vi. Tu je kod tebe. Mene jedan bije rukama. A imaš. Nokovo sam. Bravo, ja sam ubio. To je to. Evo već jedan. Marš u pičku materinu. Bravo, Vlado. Pazi me još jedan, pačak. Dvoje ih ima, i odavde i odavde. Ceo sklad još na letu. Aj jebo sebe i tebe i njih. Aj, Bradonja, brzo crkne kukjer. Gde si pobjegao, miske? Na pogrešnu stranu sam sletio, ja sam krio. Pičku materinu. Šta je Duja? A, Duje muje. A, Vlado, redi, Vlado. Ajde, ajde, da si svetlo jedno. Ajde se, kurčite, tu sam svetljiva, evo. Sad on ima šest svetla, sad je ono. Da, sad on ima sjelicu kući i niko nema sjelicu. Maš u kurac. Mama, ne, ja rekla se ima i mocu. A? Da, da, lepo ti je rekla. Rekla ima mocu. Ko ima mocu? Ovo čika. Koji čika?
Eno ga, opet ode negde, brat. Evo ga, evo ga. Da se vratio. A, brate, vlada Purnja. A, Purnja ću ja, polako. Če ga Purnješ ti? Oproštaj na... Šta? Šta? Na šalijes. Zašto oproštenje? Od osta. Ajde. Oj, pa cijel dan, dan nema ni 10. Je. Cigan mrtvi. Evo ćemo u market. Uuu, ova će biti jebeno, ej. Kapija, kapija. Vam. Idi na kapiju. Uuu, daleko je, nećemo moći. Nećemo siđi. Gde ćemo ovdje, a? Ovdje siđi negdje. A da. Ma joj, gledaj levo, brad. Hvala tima, idemo vamo, vamo doći. Gdje? Tu, tu. Našao jednu bombu. Ja pištolj. Ja kao ka jeb. Long bow. Long buva. Compadres. Treba ajmo... light municija neko. Ne treba. Idemo gore. Ajde mi sira. Što gore? Pa ih bijemo. Idemo gore. Umreće. Ha, zato igram. No kill leader? Not for long, pal. O, sve lutano. Evo ih. Naravno, on je 20 kilo, evo ga. On je 20 kilometra, kaže, evo ga. Iznenadi me sad što smo zajedno. Evo ih. Rok. A sam ih sjebo, je. Mislim, nisam. Evo, gore, gore, gore. Aj, ja. A brat, zašto prvo mene, ajme, sluk jazno. Sakri se mi sirac. Bravo, sakri. Ne, sad će mene da sjebom. Nos. Pršu familiju ti jebe, mrtvo ti jebe. Jebe mi ko te dao tako, jebe. Ajde, objasni mi samo na koju foru. Kako sam ih lepo iscepao wingmanom. A ono je od ozgo s longbowom, nemaš i jebote. A ne znam odakle mu ceo... ...nabuđeni longbow, brat. Sada ću mi da ih odberam kolo, šta se izakirati. Vladimir Purnja. Šta je sad uradilo?
E, pa je sad ovo. Što prekida, brate, internet? Gdje idemo? Tu. Evo odvaja iz stoku. A uvek se odvoje, brate. Daj da idemo sad zajedno sve. Znači svako po jednu pušku nek uzme. A ne sto. I opet je otišao. Nije, pa ja ću doći tamo prema vama. A, oči. Iski, jedna puška tebi, jedna meni. Pa se sad ja nemam nijedno. Uzmi još li to. Evo ga. Gle, rukama me ubila. I mene rukama me ubila. Pazi Jure, te dvoje. Ma kak? Ma, završili ste. Kakav retard ovo jaca, jao. Ma što sam vam ja kriv, vrate? Ceo sklad podelili se i roknuli. A što si pobegao? Pa da nađem nešto, sam pobegao 2 metra od vas, jebote. Nisi 2 metra, nego 3 karton city. A kad idem iza tebe, majmune, ti kusti sivaš. I što ti treba, što ti ne treba. I kaže, će delimo, ti si mi delio nekad u životu, jebo sam ga ja. Viski, on nešto protiv mene. Pa šta ja da radim? Ne mogu kaže, ja reći što te pravi. Kaže, kune mi familiju. Što mene isecaš, jebem te kameru? Koliko si ti pare bacio za to platno, ono ni ne radi, evo te, ni sjelica, ni ništa. Radi, radi, ne sekiri se ti za mene i moju muku. Aj se kladimo da ćemo ja i Miske za 1600 dinara bolju opremu da nabavimo. Hoćete. Sijalicu i dva grlića. Hoćeš da se kladiš? Daj ne di govno. A hoćeš da se kladiš, pitam te. I sa boljom pozadinom. Ma beće. Vidi ga jebota. Aj se kladimo. Aj se kladimo, šta mu uveđeš na zlo. Mi smo šampioni, nismo? Ja, jesmo šampioni smo. Ja znaš, Miske. Cijela ta oprema za 2000 ima na onom sajtu. Aha. Sa nekim vodopadom pozadina kao nešto, nemam pojma. Platno. Idemo u hotu, ono sve u pičku u materinu, ajde. Ti skačeš, Vlačko. E, al brate, tu je previše usko. Nema veze. Proširit ću. Na koju stranu idemo, tu gore, a? Ne diraj ništa. Na rani svinji ne diraj ništa. Kad siđemo dole, onda uđemo u par kućica, pored. Ajmo na ovu stranu. Ja ću joj, ajte. I jednu pušku svako nek uzme po jednu, a ne po pe... Evo ga, ja li ću što ga. A, dobro. Gdje još? Evo ih ovdje, brate, ja nemam ništa. Ti ćeš? Pa sam je u peco, e. A bravo, Vaco, bravo. Nemam ni municiju, ništa. Ma čao, bro, evo ih ovde, ma ne znam ja, od svuda ih ima. Evo ih i ovde, i ovde. Gde smo, mi došli. Ma nemo, Miske, jebate, nemam čime, brat. Ma gotovo. Evo, help mi skinuo neko, šta je ovo? Ej, mene, ja samo protrču i pade. Aj, jao što. Ne znam šta se desi. Desilo se to, da nismo više zajedno. Ova s dvoje koliko vam treba da kliknu, ready jebote. Sad će dođem za minut. Viš bato. Kak je ti to disko u kuću? Ovo je Miske to ovo omiljena prema. Evo ti, idi igraj. Gligaj su se okrenuo naopako. Oh my. Gledajte me odavno. Before I find you. Nešte gledamo uopšte, cigane jedan. E, tako.
Ne. Ovako. Malo ste nakrivljeni. Evo ovako. Izbacim Kyle. Ne vidim te uopšte. Aco! Ne vidim te. Ko te jebe? Približi se malo. Priđi ka tastaturi retardu čopar. Lođnina! Kako me ne vidiš u oči tijeme? Vidi ga, vidi ga. Ja se odvoji, ej do kurac, navika. Gde ćemo? Ovde, ovde, onde. Ajde, beži u cigan malo. Yeah, ajmo ovde, ovde. Tu idu već. Yeah. Ajde vama, pa gde ćeš tamo vlada, znaš koliko ih je? Aj, ja bežimo, bežite. Pa ja ti nas... kažem ovde, beži. Jebote, ja nemam kome da pričam. Ostavi ga, ostavi ga, beži. Velika je tenzija tamo vlađa. Ovde već bacio smrada on. Beži jacu odatle ka nama. Evo, sad će tu umri. Gotovo. Miski ovde je neko. Čuo sam. Ali nema ni jedna, jedna... A jebo, mater, već me zapuca neko. Ma da, ja dolazim, ja dolazim. Ma da. Evo, nokovano, brate. Strpite se, jebem ti posao igricu više. A, jebi se. Miski, to. Jam pušku. A, lik, brate, ode, šta? Ovo je nežnije. Zauči. Jaaa! Ježi, cigane. Aaaa. Beži, Miski, u pičku lepu materinu. Jebote, mene da okrzne, ja mrtam. Daj bre. Brate, šta se ovdje dešava posljednjih par mečeva? A šta kad ovaj retard ode sam negdje? Vidi. Ma. A odem sam, ne znaš gdje ćeš, glupi glupanderu. Kažeš idem u cigan malu, sletim u cigan malu, kaže nećemo tu, idemo tamo. I on ode na peto mjesto, ja u cigan mali. Miske, gdje smo bili nego u cigan malu? Pobegli smo zašto i ono, a ti si opet otišao na drugu stranu.